Druga strana slobode naziv je murala koji je ovih dana na zidu zgrade koja se nalazi na uglu ulica Todora od Stalaća i Vojvode Mišića završila autorka Marija Komarac. Prezadovoljna sam rezultatom pre svega. Drago mi je da smo uprkos ovom ludom vremenu uspeli, kažem ludom zato što je bilo i previše jakog sunca, a zid vidite i sami je onako na udarnom mestu, tako da u prepodnevnim časovima ga ima previše. I uprkos kišama koje su nas prekidale. Trajalo je sve oko mesec dana, ali kažem što se tiče samog produktivnog vremena, to nije to vreme. Utisci su iznenađujuće pozitivni. Ja sam očekivala da se negde ljudi, da će njima to da se svidi i da prosto ljudi budu zainteresovani kad su u pitanju neka njihova zapažanja i pitanja, ali je to prevazišlo moje očekivanje u pozitivnom smislu. Mural je specijalnom završnom tehnikom zaštićen od propadanja. Ovaj mural, kao i svi murali na kojima inače radim, u završnoj fazi se lakiraju lakom za kamen, koji ja toplo preporučujem iz prostog razloga što je zaista prilagođen uslovima i kiši i suncu. Ako nema fizičkog oštećenja, apsolutno čuva tu viskoznost boje, kvalitet i pigment. Marija Komarac pohvalno govori o saradnji sa opštinom Paraćin s obzirom na to da je ovo projekat urađen uz podršku opštine u okviru konkursa za projekte u kulturi. Sve je bilo apsolutno ispoštovano od početka do kraja, nije bilo nikakvih tehničkih problema, nije bilo nikakvih pritisaka, znači apsolutno smo sve od početka do kraja izveli onako kao što je bilo planirano zaista. Vredna umetnica nema vremena za pauzu. Kaže da su već dogovoreni novi projekti o kojima će se svakako čuti blagovremeno.